Nakon dve godine, pre 20-ak dana, nastavljeni su radovi na izgradnji skulpture konja Vojvode Momčila Jabučila u parku na Kaleu. Tvorac ovog umetničkog dela je akademski vajar Zoran Mojsilov, poreklom iz ovih krajeva, koji više od tri decenije živi i radi u Americi. Skulptura je njegov poklon gradu i Piroćancima. Mojsilov na visokim temperaturama ne prestaje sa radom, da bi ispoštovao rok za završetak, a to je 30. avgust. Kaže da se trenutno radi na krilima koja su i najzahtevnija. Pažnju prolaznika svakako privlači, iako se skulpturi još uvek ne nazire konačan oblik. Moja umetnost je neka vrsta apstraktne forme sa nekim organskim formama koje svako lično može da doživi na svaki svoj način, da nema tu gde mu je nos, gde mu je ovo, gde mu je ono, znaš, mislim. Ljudi trebaju da shvate ili im se sviđa ili im se ne sviđa, nema tu šta da razumeš mnogo, znaš. Ali oni su vrlo zainteresovani šta se ovde događa, ali ne razumeju šta treba da vide, znaš. Ne razumeju da je samim tim to interesovanje već dovoljno samo po sebi. Skulptura mitskog bića Jabučila uglavnom je od kamena, a koristi se i metal i drvo. Rad ovog umetnika jako je cenjen preko okeana, a njegova dela krase mnoge gradove Amerike. On se osvrnuo na rad i mogućnost realizacije ideja u Srbiji i Americi. Nema paralele, to je možda ovako x, znaš, jer tamo u principu hoćeš nešto, okreneš telefon, oni su za 5 minuta tu i znaš, dizalica, ovo, ono, sve što ti treba, nema pokvario se šofer na bolovanju, ne znam, otišao u šumu, drva seče sad danas, platiš i dođu i završi, mislim, u principu, pa razlika je koji kad pogledaš u ekonomiji između Amerike i Srbije, tako i sve razlike u svemu u principu. Znaš, ne možeš ti da porediš jednu stvar. Znači, oni funkcionišu i mi funkcionišemo. Oni funkcionišu, na primjer, 80%, a mi funkcionišemo koliko? 10-20%. Od Beograda, gde je rođen 1955. godine preko Pariza do Minnesota u Americi, gde živi već 30 godina, Mojsilov već decenijema uspešno stvara. Od prijatelja i saradnika dobio je nadimak čovek koji budi kamen, pa će tako za manje od mesec dana oživeti i probuditi kamenog Jabučila, koji će svakako upotpuniti atmosferu i duh srednjeg veka u parku na Kaleu.